Mićo! Mićo, gledamo sledeći klip odmah sada. Umirite se, palčice! Ti znaš da ja znam, a ja znam da ti znaš da ja znam. Da ti znaš, a ja znam da ti znaš da ja znam da ti znaš. Ako me hoćeš... Zatvorite ovo, ljudi, smrzno. Milane, toliko mi je drago što sam večeras na klipu. Pojedinci su prije bili na smiješnim klipovima. Al Zolander iz... Kaj ponovio što boss, si rekao? Boss, boss. Ja znam. Ja. Da ja ti znam znaš. Da ti znaš, da ja znam da ti znaš. To je najbitnije. Ja znam da znaš. To je kao ono ja kad sam u pubu, mi će ono... Ja sam mislio da ti misliš, da mi mislimo, da vi mislite. Tako? Ne, nema na klipu. To, to. Ajde idite sljedeći klip. Ajde. Može Milane? Može. Evo Milane. Meni to liječeš, ali. Kako nekad jazu ko stari? Majo, sedim tužan u hladu kraj rijeke. Da, i čekam. Pored njega medicinski sestre. Ja kad ga moram rekao na klipu zapakom. Jutri merili mi pritisak. Ako ona radi 24 sata jedne, sad skočiš na glavu. Šta je ono, Milane? Šta? Gdje su našli onu? Koji? Znam ju ja privatno. On je tražio i kateter da postavi. Andrijanu. Ako je to ta još, Milane. Jesi mi dobro? Ja se ljudi ne zajepavam. Ja sam mislio da mi izmene pritisak. Ako je to ta još se Maja zove. Ja rekao ne mogu ga meni. Ako je to vaša medicinca. Ne mogu da me isprovociraju, ljubav i volim te. Majo, ne zajebavam te. Evo ja. Ja odradim u 20 godina. Ja u napuni, kad bi bila nakon kod mene u bolnici, ja bi volontirao. Evo, jebo mamu, ja bi volontirao. Ja verujem svom dečku. Ja onoj ne bi verovao. Ja kad ga vidim ovako na klipu za potom. Jel mogu ja to odjaviti? Pa ne u Sarajevo, bre. Kako Sarajevo, bre? Ja više ne mi meri... Hvala vam za drugari, bili ste fantastični. Sutra ćemo nastaviti sa gledanjem videoklipova. Ja bio sam gledao pritisak. Ne zajebao te. Pitaj Milana. Pitaj Milana. Gde se? Sve vidim.